Ljudi, sad će ovoga kum budala jednog mol, znaš da jebem njegova pjesma, pa ga je zapravo u šurnu WC, kako se vrati, znaš, evo ga, evo ga. Pamtim reči oca svoj, nemoj čove sine, ne sudi ljudima, nisi mom, ne gledaj nikom sa visine. I veliki pozdrav svima ljudi, evo nas na novom videu na našem kanalu. Halal mišenica. U današnjem videu ću da vam pokažem dva trika ću vam pokazati. Prva dva trika, vi ćete vam sve pokazati. Prvi ću trik sada pokazati, a drugi ću trik skroz na kraju videa. Eto, vi ćete sami zašto na kraju. Sad ću vam ja pokazati prvi trik. Sada. Prvi trik. Imam ovdje, ja sam napunio ovu vreću vodom. I sad, onaj, ću ja uzeti olovke. Evo vode, vidite li vodu, sve voda pliva. Krava nam pliva. Krava nam plivaju. Evo vidite li vodu, imamo vode i onda će mi provući. Uvijek nekako, ja da mi se čini da uvijek nek zove, aj ne vez. Onda će mi provući ovako olovke, nešto isti će. Možda neko zna, a za nešto ne znaju, bo me, ovi što znaju ne pogledaju. A ovi što ne znaju isto ne pogledaju. Evo ja to sve snimam, ja gledaj sad, evo ja, prvo u veliku. Imam ja ovdje vangelsu, svaki slučaj ako mi bude šta joj ili izašlo. Da me Đuki isto, joj le, mene Đuki nema ubloga meno da prospeš po me. Idemo sada fino isprobijeti ovo. Prva ovoga. Yeah, ništa se nije prošlo za sada. Evo ga. Gdje je provuklo sve to sve? Vidite li, sve sam ja to provukao, idemo dalje na olovke, sljedeće olovke. Idemo, sljedeća olovka. Manju ćemo sad, imam ja i maći olovki. Evo idemo malo ovu, ovdje ćemo. To! Ova ne može izaći sa ove druge strane, ali dobro, ja turno sam ja unutra ne skirajšti ga. Kako ovo zna biti teško kad puno držiš ovako. Idemo, sljedeću olovku. O, jesi znaš što bojim da bi me se ovo prosulo? Evo, već kapće malo. Oj, kapće. Ajde da vidim, prosuli još ovu. I onda ja nosim ovu. Oj, gledaj sad ovu prospas. To. Evo je. Provukao sam je ovu treću, znači viđajte vi to sve. Pogledajte. To je pravi trik, ja s njega vidio i to je pravi trik, još bogom. Kao je pušao što ja te kore. Ja uvijek držim ovo dole, nijem slučajno. Oj braću, belo je. Eto, je li fin trik, vidjaj, to je sve provuklo. Vidjaj, olovka koja da je smatana. To je sve provuklo, a hvala Bog nije sprosio, ne, da se to prosio na Đuki zdovalo. Zdovalo. Ima tu šta. Vidim da ste dobro podržali onaj video s Lyrics prankom, nešto mi ja prankovo cur, a pajkan bivšu. Baš ste dobro, eto, i preko 1000 pregleda. I to je prvo ovo dobro. I ne znam, preko 40 lajkova, to isto dobro, oj, uj, noš kako je. Am probat na ovome video preko 500 pregleda i eto, 40 lajkova, haj, gdje budi fin. I tako, bližimo se 1000 subscribera, tako da šerujte ove naše ovako kanal, a naše kanale, naš kanal, šerujte naš video, ovaj moj, šerujte vi i da mi što prije dođemo do 1000, svi budemo sretni, i ako vam se vidio ovaj video, ostavite like, note, i share, i onaj subscribe, i sad ću vam pokazati onaj zadnji trik, i haj čao, nešto vi meni više vidio, sad nestati, haj čao. Evo, co nešto, co? Sad ja ode, nema me više nikada.